I porasunju i danas, kao što možete vidjeti, igramo malo Nocturna u džungli, kao što sam vam obećao i sami znate. Inače ljudi, stvarno Nocturne je jako moćan jungler, pogotovo sa buildom koji ću vam pokazati. Vidjet ćete jako unikatan build, mogu bih reći. I stvarno je zapravo jako moćan, tako da vidjet ćete ovo i nadam se će vam se u suštini svidjeti. Stvarno mi je mnogo značilo ako vam se svidi, tako da opalite taj like ako još uvijek niste. I naravno ljudi, želim prvo vam kažem velik pozdrav ovdje cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav ili možete uzvršiti ono što treba s komentara žele nešto u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe, pa se da banda i naravno lajkujete taj klip. Inače ljudi svi ko možda se cijelo account na giveawayu, sve što treba uraditi jeste like klip, subscribe kanal, subscribe nam notifikacije, komentar što želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikad ne zaboravite, a podlijep su štrojima kako vam se zove neverovatne stvari. Ovdje vidjeli ste tim je baš unlucky, na početku su nešto, ojoj bato moj, šta se ovdje dešava? Znači 3 kila za braću, tako da eto, lagano, nije loše, kakva je godina, dobro je, opušteno, sve je pod kontrola, tako da. Inače, W jako interesantna magija, primetili ste da sam je sada uzeo, kao što možete vidjeti pojačava Nocturnov attack speed, što je nevjerovatno iskreno, jako dobra magija za jungle clear, dosta je podcijenjena, a i generalno za fight, jako moćna magija, tako da nemojte nju da podcenite, pogotovo ako igrate sa Little Tempo runama, koje ste vidjeli na početku rune i build koji ćemo bilati u ovom gemu. Jednostavno je stvarno jako interesantna stvar i jako je moćna magija, tako da uvek ovo vam sad govorim zašto 90% ljudi kada uđe u fight sa Nocturnom zaboravi da upali to, a prvo daje 30% i kada prođe efekat, onaj kao štit, onda daje 60% tak spije, što je bolesno. Tako da je jedna od generalno jačih magija koja se u suštini i ne koristi, sam vidite. Mi ovdje mogli vazda da uradimo, nam se ćemo stići, ovaj čovjek vjerovatno ima flash, tako da tehnički ne možemo da ga uhvatimo, on je bacio taj tornado, tako da je sada naš. Mislim da možemo da gubimo, mislim svakako tornado nam ništa ni ne smeta. No, on je mrtav, nice, to je to. Mogu bi ja da uzem taj kill da ga sekuram, nećemo, bit ćemo dobri. Tako da idemo vamo da pogubimo krabu. Imamo veliku prednost odnosno na Tryndamere u early gameu po mom mišljenju. Mislim da možemo da gubimo ako bi upali u 1v1 scenariju. Inače jako je bitno da ne zaboravite da smajtate zato što je sada smite promijenjen. Ali opet nama je to svejedno zato što sa Eom ovdje uzimamo svakako štit. Tako da nije toliko bitno da smajtamo krabu, ali recimo Tryndamere bi morao da smajte krabu kako bi skinuo njen štit. Tako da eto, to je fun fact, more you know. Ovo ima ward izla, nice, sve to, free kill. Malo me zezmo, ne veze, hvatamo ga, nisi morao flash brati. Izvini što sam ti uzeo kill, ali me nešto boli uvo. Nije morao flash ovdje lik, zašto je bio u range mog a da nije flashao bi ja, tako da nažalost bot lane još uvijek gubi, ostale laneove smo uspjeli nekako da iskompenzujemo, da kažemo, opa, fuck. Jebi ga unlucky, nisam mogu tu ništa, pogubit ćemo ovo, pokušat ćemo, verovatno ćemo smajtati da bi ga što pre digli. Nemo smite, nice, ajde, to je to. Ne znam samo šta Yumi hoće, pošto je sama nažalost. Ujebote. Da mi je u range, ne. Smor. Unlucky, ne možemo ovdje ništa, samo žickamo Tryndamere džabe, tako da ćemo se bekati. Malo se ovdje blizu možda bekam, ali nije ni bitno, neće ovi minioni svakako doći. Moja greška, verovatno ovdje nisam mogu u suštini ništa, ali nema veze. Prvi item koji ćemo uzeti jeste Iron Spike Whip i onda odmah završavate boot. Znači nikad ne bilo ovaj item do kraja. Inače, konkretno u ovom gameu ovo nam je bukvalno možda perfektan scenarij da gradimo ovakav build. I zaboravio sam da uzem control ward, ali inače generalno ovakav se build builda na Nocturnu sada u ovoj sezoni. Ne morate, možete da igrate i full AD build i tako dalje, onaj full vitality i to, ali ja mislim da ovaj build najjači zato što ima najveći sustain i definitivno mnogo korisniji u tim fightovima je Nocturne, zašto sa ovakvim buildom možete da uletite, da ubijete AD carry, ali da vi ostanete živi, što inače ni sa jednim Nocturnovim buildom ranije niste mogli da činite. Sada možete, tako da to je trenutno Nocturne najjači, ja mislim što je ikad bio, tako da znate eventualno. Naravno nećete imati onaj damage, kao da nestaju odjednom, iako AD carry svakako hoće, tako da doći ćemo opet ovdje, imamo isti level kao Yasuo, ovo je čak možda i smešno, ja bih rekao, tako da ali dobro, super. Opet nema wardovano, on ima 6. level, malo zeznuto iskreno. Morate priznati, mrtav je. Nažalost je umro, to je to. Mogu je da pokuša da me ulta, ali svakako ne bi ništa dobio time, zato što sam ja imao sve što mi je bilo potrebno. Pokušat ćemo možda ovdje da dođemo, beži. Mi ćemo pokušati ovdje da dođemo, zašto ću ovo tamo da resetujem, imat ću i to će biti poprilično lagano, ja se nadam. Osim ako nema ward. On ima 6, ali mu 6 ništa ne znači, tako da. Namjerno igram oko busha i on igra oko busha, ajmo. Ovaj će moj da umre, nažalost. Dignut ću malo miniju, ne boli mi ovo. Ne možemo ništa ovdje.
Tu mu je Tryndamere sigurno, tako da mislim da je to ovdje, da je to jadac. Pokupit ćemo 6. level i onda ćemo pokušati gankamo bot, zato što bot gank je ono, verovatno najkorisniji, to jest najpotrebniji bot u ovom trenutku, pa ćemo pokušati nešto. Ovdje je bot kritičan, tako da ono, to nam je malo zeznuto. Opa. Ovo mogu da ubijem, tako da to je super. Zaboravio sam da bacim ovdje double V, ali ovaj nam je free kill, što je sjajno, tako da to je to. Malo treba tog mid lane-a da se uplašimo, ali iskreno ne toliko, zašto nam je tu bot lane, tako da to je super, hvala na healu. Drugarice moja, opa, evo ga. Ova, bato. Ništa od toga. Pomoć naravno nikad tu, tako da to je lagano. Svakako ono može da proba da stila ovo, ali... Si glup jebate. Baš ispod glup lik, tako da ono, može uspije ovo da popuje i to je to. To je jedin... Evo što ludi je. To je to. Ova je mrtva. Ovdje ćemo se boriti dok ne umrem, nažalost, pošto nažalost moj tim je jako brz, ali dobro, šta radimo, nema veze. Džabe smo umrli u suštini, zato što je tim jednostavno prespor. Sad imamo jako dobar start. Ove boots su bolesne, ovo su najbolje boots koje možete uzmeti na Nocturnu, toliko vam smanjuju cooldown ultu da je to bolesno. Generalno, jako moćan item, tako da nemojte ni da pomislite da ga ne uzmete, ono, bukvalno je must have, ono. Tako da to je super i ovdje ćemo pokušati nešto. Sad pazite, kažem, znači moglo ovdje razne stvari da se desi, mogli smo ostanemo živi, ali mislim da je bio pravi call što smo ubili Ashe. Jako bilo bi, da kažem, dobro da smo ubili ovog dečka, ali šta radimo, uzeli smo ovdje bar neki shutdown gold, nažalost i on je ovdje mrtav, po mom nekom mišljenju. O ne, on je doktor u stvari. I on je u stvari doktor, tako da to je sjajno. Ili ćemo ovdje jednu asistenciju, možda i kill. Ops, zajebao sam se, mogo sam da ubijem ovdje. Baš sam ispod debilčina, brate, what the fuck. Lik mi je, ono, pustio sam ga da mi išeto samo. Ja sam mrtav. Bežim, chill. Zanemarite ovo koje sam bacio u pod. To je samo opuštena priča. Bravo. Ja ne znam šta slušam moje debile, uvijek kad slušam nekog izginem, ono, svaki put ista priča. Tako da ono, ali u suštini ono okej, tako da bacit ćemo ovo malo prošetamo. Ne želim dravim zmaja zašto nema upgradean smite. Ne isplati se kada, sada u ovoj sezoni ako nemate upgradean smite jednostavno ne smete da radite zmaja, zato što zmaj, taj smite radi 900 health damage, što je bolesno, tako da. Realno je to neki 16. level smite, što je ono baš hardcore, brate, tako da. Sada ćemo da ga uzmemo. Sada mi ga imamo, ovaj ga nema 100%, to sam već siguran i mogo bi ja zapravo solo možda ovdje zmaja da uradim. Sad pazite, ono gdje sam ja zeznuo je što nisam uzeo kontrol, ali izgleda mi kontrol ovdje neće ni trebati u ovoj situaciji. Naravno ovo, kažem, nikad ne radi se, znači ovo je baš onako riski. Pogotovo što imaju Swaina, ono Swain mi je bukvalno rak rana, vidi ja još debil bacam da oni vide, koji sam retard. Swain mi je ono baš rak rana, on mene može baš da uništi, ali eto šta radimo ono. Kakva je godina, dobro je, tako da, mislim mogu ja njega tehnički da counterujem, ali ono nije to. Ja sam ovo doktorski odradio. Oni žele, mi ovdje možemo svašta da učinimo, samo oni treba da krenu. Ja ću da ispratim, obećavam te bra, obećavam. Uleteću kao zmaj. Ili možda ipak neću. Ne znam, ovo dobro se setio, ali pokupio. Odi kući, skoči debilu! Ma najbolje, brate, ti si meni genije, brate, Koji je ovo retard, ja ne znam šta radi ovaj Yumi, brate, dalje krštena, nemam pojma, ali izgleda da nije, tako da da. Šta nemamo, ovi će sad imati dobru stvar. Dobro je što sam uzeo tog zmaja, to mi mnogo znači, iskreno. Pokupit ćemo ona brzaka. Imam i golda, okej, tako da ne znam, aj pokušat ćemo mid, ali mislim da sad može Pantheon da beži, jasno mu je da će ja doći, on sad ovo zna, razumeš? Imam taj ulti, tako da tehnički ne može ni da nam pobegne, ali sve njemu jasno, kad ovaj baci je jasno njemu koliko tu ima sati, ja ću pokušati ovo bez ulta zapravo da odradim, ali ako smo odradimo bez ulta, onda sam praktično na konju, možda nema ward, da, nema ni ward, au koji genij. Ne. Povuci ga, ne vidi on mene, glup je. Ne vidi on mene, tako da možemo... Malo me ovdje skemovo, ali nema veze, lagano. Nemoj, dobro je da me još jednom nije udari, još jednom bacio bi bombu neku ovdje na Summoner's Rift, brate, ono, uz X-a bi se pretvorio u sekundi. Tako da eto, nažalost, Malphite nam je umrao, Malphite će biti jako dobra karika za team fight. Tako da ono, jebi ga, pokušali smo nešto, uzeli su Heralda, unlucky. To nisam zapazio i nažalost sada će nam uzeti mnogo više od Heralda. Tako da... Da, ovdje mogu samo da umrem, iskreno. Ne mogu, bate, ne mogu i one, ne mogu ja ništa, ovdje mogu samo da gledam, tako da... Iskreno.
Iskreno sam mogu samo da umrem. Ovo je bacio ward, pametan ward iskreno. I evo da vidite kako se umire. Ipak ne. Možemo da vazda, mislim, tako da... Mislim, možemo da ih ubijemo zapravo. Moja slobodna proci. Da, znaš. Sad ih lomi, ovaj mrtav, to je to. Ali ga je napustio brata, ima ulti 100%, znači to glavu dajem da ima ulti, tako da eto još mi je ostavio lab gold. Ne znam šta, ovaj Tryndamere ne zna šta radi lik, ono, ili možda misli da je mnogo jaka, nije ono, toga izlaze za ne znam. Molim Malphiteu mi sada pomognemo malo za kulu i to, ali... Ono, jebi ga unlucky malo, tako da, šta radimo? Malo unluckiša za Malphite, ajde da pokušamo da ubijemo ovog dečka. Imam ulti, ja ne znam šta je s ultijom, brate, ulti cooldown 0. Tako da pokupit ćemo ovog dečka, nažalost. Jebi ga unlucky malo, ja kružim, neko bi rekao, ali ne kružim, zato što želim da ga uhvatimo na drugi način malo, sa dve strane. Jel vidite, mi se njemu praktično ovdje pretimo. Ja namjerno idemo vuda, to vam je jasno, sad ga već gađamo ovdje. Mene ubiše, jebote. Ipak sam osložio, nisam, koji smor, pa onda nisam mi trebao flashom, brate. Koja smorčina, sad će mi doći bot. Duše dobio sam asistenciju što je dobro, ali opet doći mi bot i sad su vjerovatno mrtvi svi, ono. Tako da Malphite možda uspe... Ne, nema šanse, stvari, niko ne beže. Bravo za Iona, outplayer! Unlucky, nije mogo da se bori protiv OP magije, iako i on je OP, ali ono kao... Ona magija je suviše jaka, uzet ćemo ovo, ono me super i uzimamo sad ovo, sad smo lagani, to je to, mi se sad možemo baš da ošalimo priču, ali pazite ljudi, pogledajte vi ovo. Ovo naše EM, ovi će nešto uraditi, ne bešte, alo, mrtav si burez, šta ti? Ovo je mrtav, ne, povuci, moj, sad ga ja lomim ga ja, beži, nemoj. Kako su glupi ljudi, lagano, secure, lagan. Evo ga, došao čovjek da umre. Rekao je, moram izvini, ja rekao, okej, naleti. Tako da idemo da ubijemo Ješ. Ješ ne možemo da ubijemo u stvari, ona nam je baš jaka, tako da ona nam je nemoguća za usmrtiti, ali dobro, nema veze. Možda se uplaši malo moje pojave. Mnogo se uplašili ljudi, kao što možete primijetiti. Ono je debil. Pa nije Jole, brate, papaja, jevot. Pa nije Jole papaja, good turret, nice turret, boys, let's go. Let's a fucking go. Sad bi bilo fora da ju uzmemo mi kulu, to bi baš bilo onako, respect, ono, baš onako disrespect jedan hard. Iako nemamo mane, što je jako loše, tako da ovo što radim apsolutno nije pametno, a realno morao bi da bacim i WV. Tako da, ali bi bilo smešno da ju uzmemo kulu, ali ovo bi baš bilo onako, fuck, dobro, da smo dovoljno plating, ajde kada, mislim jedan nije loše, ali ono. Tako da mislim će ovo biti baš smešno, jer je ona bukvalno želela da je uzme i mi smo sad prvi uzeli, tako da, cute. Ovo je smešno, imam 7-2, carryam baš tim, ali mislim ne znam koliko ću uspjeti, zato što ipak nisam neki tank i tako dalje. Ne mislim da, mislim, bit ću jak baš tako da ono, ali ne znam, mnogo su jaki ovi likovi. A ja nisam neki sad doktor sa Nocturnom, ne igram ga često i onda nekad zaboravim i da bacim W, primetili ste, tako da može ovo da bude baš onako vickasto, ali vidjet ćemo šta će biti na kraju, tako da ovo mi jako treba zbog mane i sad možemo u suštini da pravimo havariju. Vidjeli se šta radi Madi carryima, znači svi nestaju predamnom. Ovo čovjek komaši ulti ili sam među... Ok, učinimo se. Nema sve, dobro. Čekamo. Ne želimo da ništa bacam, pošto ono ne isplati se, apsolutno. Tako da, mislim, samo smo ih počistili ovdje. Bilo bi glupo, jednostavno sam bacio bilo šta, tako da da, ali eto. Šta radimo? Mogu bi da... Šta se... Ej, braćo! Ovo već ne možemo da ubijemo. Možda možemo stilno zmanja. Ništa toga beši. Dobro, dao sam im malo asistenciju, što da ne. Nema šanse, mislim, ovo je bilo glupo da sam... Kako ovaj čovjek 10. level, to mi nije jasno, ne znam. I ja sam, mislim, ali on je slabo, ono, ne znam. Vjerojatno je farmao sve vreme, moja pretpostavka. Mogu i meni džunglu da uzima zapravo, tako da ono. Buraz. Ajde, tuci ga. Ne jebe. Kakvi debili, brate. Pačenici, brate, pačenici. Samo upalite W kada on treba da dobije, znači ovo. To je jako bitno, jer ako bacite ranije isteći će vam i onda će proći njegov tornado i onda vas ubije s ultom automatski. Tako da, to mora tako se radi. Inače, dobro da imam Yumi na sebi, iako ono iskreno da kažem, ona malo i trola. Tako da mi je najiskrenije sve jedno. Au fuck, i on je živ jebote. Unlucky. Ovo je baš unlucky sit. Ovo je sad hardcore. Ne možemo nažalost ništa pa zašto imamo baš retardiran tim, ono Jin je baš ono autizam na max, tako da jebi ga unlucky. Ja sam ovog čovjeka pogodio, ovo je smešno zapravo. Ali džabe imamo ono tim baš kritičan, znači baš kritičan. Ne znam što ova drži se u meni, znači baš me ono nervira iskreno. Ajde čovječe. Bodi.
Ništa od toga je Savana healova, da. Koliko unlucky, brate. Nemamo tim, to nas baš zeze. Daj izađi iz mene, Šta ćeš u meni, brate, AFK lik, ono. Izađi iz mene, brate. Nervira me taj Yumi mnogo. Moram ovdje malo se bojimo. Gledam da povukam što više i da ne vestam ništa, to mi je baš sad ono prioritet. Mogu ovdje da uletim, ali ću umreti. Tako da čekamo da neko engage i ja ću da ispratim, to je to, bravo doktore. Sad je mrtva, oh fuck. Oh fuck my life. Ovdje sam uspio zapravo vas da uradim. Ovo je zbog heala sam novo ono, doprinao sam sebi. Tako da ovo je mnogo dobro, Yumi me ovdje baš izvukla, hvala. Hvala ti Yumi, hvala. Baš smo jaki je. Iako Malphite ono, god ultove baca, tako da ono, ali ne veze. Evo ga je čovjek došao da umre. Ovaj trola malo, tako da jebi ga ono, nakiša, šta radimo. Ovi su možda trebali da ga isprate, otko znam, ono, nije ni bitno, sve u su svi mrtvi. Tako da ovo je sjajno, nemamo mane nikako, iako imamo blue-a koji smo valjda pokupili, nevjerojatno stoji još uvijek onaj, nego smo to pokupili od ovog nekog njihovog, verovatno trinde, ono, pošto lik je 100 level, brat, ima 0.50, ono. Tako da, baš sam carry ono hard, znači hard carry Nocturne game, iskreno. Sad ćemo ovo malo, primit ću ovdje turret, ništa. Ok, sve je pod kontrolom. Čekamo 10 sekundi i pravimo ovdje decu. Kakvu decu, niko ne pravi ništa. Ne mogu nam ovdje ništa najiskrenije, tako da... Ovo je easy peasy, easy work. Lightweight baby, mogli bi da ih ubijemo ovdje. Iskreno mislim da je to zapravo moguće. Ne vide nas, vide nas. Uff, a sam upao u sranje, a ljudi. Lagano. Ne! Lagano. Daj da ubijemo. Ok, čuti, znači koliko sam izvukao priču. Ne, beži, ej! To je to. Koliko sam izvukao priču, ovo je nevjerovatno. Imam 5000 golda, ej! Ja se zeznam sam sa sobom. Ajde ljudi, pomozite bratu. O, sam brz buras, koliko je dobro. Dođi. Moram backom od, bežte. Alo, ej, ludače. Pa ovaj je lud. A lik je lud kod 200 dinara, imam 5000 golda, druže. Šta radite? Da li ste kršteni, brate? Da li ste kršteni ili ste kršteni, brate? Idemo sad na ovo. To je to. Koliko sam jak, ne mogu da verujem, ovo je baš dobro. Dobar Nocturne, ne šansi, dobar i meni skor, ali ne znam šta rade ovi likovi su istrolali na max. Imao sam 5000 golda, oni krenuli da fajtaju, brate. What the fuck, guys? Nice. Njemu nešto izgleda nije jasno, neki rebusi su njemu u pitanju, nažalost ode ovdje kula, opa ode ovaj čovjek. Ne mogu ovdje ništa, nažalost. Mislim, otiće kula svakako, jebi ga, šta radimo, unlucky. Tako da ono, ne možemo uzeti sada iz Maja, baš su nas istrolali, tako da ono. Why Malphite sleep? Malphite uopšte nije bio kriv za onaj fight, nego i on nije trebao da uleće uopšte u fight u startu, tako da ono. O, si ti luda, drugarice, brate. O, si ti luda, brate. A jedina je mogla da ih carry i istrolali na game, maksimalno. Zbog nje gube, a to oni ne mogu da primeti. Gdje sad oni njoj da napišu zbog nje gube, ona jedina nešto radi, ono, bukvalno. Evo ga, ovaj čovjek isto nije loš. Nije loš, ali kad spava, tako da dobro je. Ovo je sve super, za 20 sekundi imamo zmaja, tako da ono, oni to vjerovatno nisu ni primetili. Sada izlazi ovo za zmaja na 10 sekundi i onda je malo konfuzno. To je tačno, to je istina jedna velika, ali moramo da ga uzmemo zato što nam je jako bitan, jel? Tako da ovaj čovjek će nam stilati zmaja. Pulujte, ovdje, izađi, mine. Slikati se, ne se ko je veći debil ovdje. Ne znam, bacam Q, dobro je. Ovo mi je zajebalo. Ja znam šta fokusujem ljudi, tako da puštam. Tako da smo bar lagani. Bravo mamuti, dobri ste. Niste loši, iskreno. Evo Ashe, malo nam je ona problematična, neko bi rekao, ali ipak nije, tako da da. Ne znam što napadaju ovo kad ja mogu bukvalno ovo sve da one shotam, sad ćemo nju da ubijemo. Tako da ono, ovo je baš easy game, baš easy carry, ono, baš bi trebali da me honoruju svi. Sad vidite, ovo bi se reklo nek se neko beka, nek se jedan beka, ja ću da ostanem ovdje. Jedan nam je dosta, dvoje eventualno, nek oni to izdefaju, mi ćemo ovdje da nastavimo, ne možemo da pogubi taj inhibitor, tako da to je super. A mi bi isto trebali da iznesemo neki push, mislim to bi baš bilo idealno. Jel ono, ne bi valjalo u stvari da ga ne iznesemo. Farma ok, ništa spec, ali je ok, tako da da, to je super. Tako da, to je to.
Mislim ljudi da smo ovaj game dobro odigrali, sad ono, ništa, ono, okej game. Okej game, lagan carry. Ao, imamo i ti se vode, nemojte ljudi, nema mane, gledaj, oni, a troši mnogo inače Nocturne, baš troši ono na max, ali iz nekog razloga imamo ovaj mana regen veliki, ne znam šta je to, ovo sigurno nije, tako ne znam šta se dešava, ali mana regen je prevelik iz nekog razloga, tako da to je super u suštini. Nemamo baš ovaj Mountain Drake, mislim nije mi loš u stvari, pošto zbog Xerax Gauge i sve, ono zapravo je prilično dobar, tako da ne žalim se iskreno, najiskrenije sve je dobro. Tako da sve ide u našu korist. To je super. Kažem, zaboravim često bacamo ovo W, to me baš treba opomenuti. I ako vidite koliko je bolesno, pogotovo u fajtovima sa little tempom, ono, nestaju ljudi. Imamo 3000 golda, moramo da kupujemo nešto definitivno. Ne znam kako sam ovoliko jako odjednom. Tako da to je sjajno. Ajde da vas majtamo da bi samo malo brže pokupili i bekamo se. Tako da baš smo jaki, uzimamo ovo i nakon ovoga možemo da idemo na više ruta. Možemo ovo, što će smanjiti njihov healing koji definitivno imaju. Tako da mislim da će to biti item koji ćemo uzeti, jer im se svako u timu heala, tako da nam je ovo jako bitan item. Sada. I prodat ćemo ovo i da bi kupili ovo, evo. Tako da to je to. Nažalost, brat je umro. Iako ubio jednog, tako da to je okej skroz. Mi sada kada bi dobio ovdje Vision Ash, mogu bi da je ubijem. Ne želim da trošim jednostavno ulti na Panteona, iako on im je zapravo jako jak, kao što možete primijetiti, ali u stvari tehnički način. Izvini, ovo pomaže brat, opušteno. Opuštenica, brate. Je li ga ubila? What the fuck? Nisam bacio Q, moja greška. Iskreno, moja greška ovdje baš, ali nema veze. Jebi ga, umro bi svakako da ja nisam bio tu, tako da nije toliko ni bitno. Mi bi ovdje trebali da iznesemo neki push ili nešto, zato što možemo. A moram ovdje da defamo kulu, sad ja ne znam jel ne mogu na 6 strana da budem, a ovaj dečko će sigurno, neće onda puše, dobro, on je interesantan jako. Interesantan jedan primjerak, ajde ga ubijemo na brzinu, pošto inače cooldown za ulti mi je suviše mali, ne znam kako, šta, u stvari znam zbog runa i zbog još ovog zmaja i svega, to je sve jednostavno dobro radi, nećemo njega da fajtamo, može da nas ubije. A možda i ne, mislim može, realno može. O, mid, poloso, ja ne znam šta je ovdje toliko beži, majmune, šta radiš? Team, go mid, please. Brate, igram sam game i oni neće da slušaju, ne znam šta je ovo. Ne znam čemu, stvarno mi nije jasno, evo, ako neko zna nek napiše. Ma baš, evo, ovo je toliko glupo što ovaj dečko ne zna šta radi, brate, dođi, molim te, rode. Eto, sad ću onda umre. Ajde, idemo vuda kad si ti već tvrdoglav, ovo je debil je, bote. S ova zeza je, what the fuck, brate, ova se zeza. Isto lagi. Ne pitajte kako sam Yumi mi je dosta pomogla. Dobro je ovo, valjda će uspjeti nešto da urade u mom izgnanstvu. Idemo teraj. Ajde braćo, dođite, ej, pa ovi ludi jebote. To je to, sad smo ih sad terali čoš. Gdje smo ih sad, bukvalno smo im rekli, dođite ubite nas, to smo im mi sad rekli. Znači, ovo je toliko glupo što mi radimo, znači, ostavili smo AD carry-a da smrdi ovako, ali dobro, imamo sreće, brate, baš sam jak iskreno moram priznati, tako da sad imamo jak push. Ajde, Baron. Ne treba nam Baron, trebali smo pušamo, ne veze. Ovaj sad ima freeze, maja će do autora, ne može, ne veze. Idemo ovo lagano, duše i on će dobiti bulju, ali šta da radimo, i one jebi ga unluckiša. Tako da, vidite, damage mi je tu, stvarno je tu. Dosta sam jak, moram priznati, tako da to je stvarno dobro. A još ne idem na full damage build, znači to je poenta, shvatio sam kako ovo sve funkcioniše i sad imamo i za ovo baš je dobro. Nakon toga uzimamo Edge of Night i ono, nedotačivi smo što se kaže. Ovo je možda nas ulta, ali ne znam što da ulta u stvari, tako da to je to, bekamo se ovdje. Stvarno smo jaki ljudi, znači stvarno smo jaki, moram priznati, tako da mnogo mi se ovo sviđa, uzimam ovo i sad za kraj Edge of Night. Kažem, Edge of Night uzimamo iz dva, mogu bi da uzmem i eliksir. Edge of Night uzimamo iz dva razloga, prvi razlog i u suštini glavni razlog je taj što nam daje pasiv njegov, znači ne interesuje nas damage toliko nego pasiv. Spell shield je mnogo dobar, pogotovo protiv Ashe koja na slowu imaju suviše crowd control u celom timu, znači ceo tim je pun crowd controla, svako ima slowove i stanove i tako dalje, bukvalno svaki igrač. Tako da je to sjajno što ćemo odraditi na taj način, ja mislim da ovdje oni idu, ali mi imamo Iona koji je autizam, brate, šta radiš burazeru? Eto kako mi njima dajemo zmaja, ali ovo je smešno. Nisam range. Kako me nerviraju. Uolje, jak lik, šta je ovo, brate, šta je namršteno ovako, brate, šta mu je? Samo što je treba ranije. Au, druže, koliko tebi nije dobro, brate, rođeni, koliko tebi ovo ne treba u život. Au, brate, šta ćemo s tobom da radimo, je. Ajoj, otvori nam, brate, inhibitore, pa šta ćemo mi s tobom da radimo, brate moj? Gledaj ovo heroja, brate.
A ovi ljudi su spasitelji nacije, ja mislim. Au, braćo moja, ste vi izginuli. Au, braćo moja, a ste vi izginuli, braćo. Što ćemo, da ih neko pita da li su normalni obojicu. Ajde mi sada pušamo let's go mid and end, please. Znači ja ne znam šta rade ovi ljudi, molim vas, pa koji vam je, šta defate, koga defate? Molim vas, all mid, znači toliko smo jači od njih da je to neverovatno i oni gledaju nešto, oni gledaju. Šta ti defaš, koga defaš, Burazeru, ima nas 5 na jedno koji može da nas backdoora, da li je on lud lik, brate? Da li je lud, stvarno me interesuje. Gledaj ovo, brate, gledajte njihove, neće više da se izlećemo, onako izgleda da može da bude problematično. Naravno ljudi, tucite heroja nikako minione ili tako nešto, nije kao da pušamo, nemojte se bre, koji puš. Mi pušamo? Daj bre, na seriji. Čo da, ti pušaš u stvari? Ne, stvarno ovo mi nije jasno, ne. A njihov tim, ono glup ko, brate, tocilo, znači odavno se ne vidi ovako nešto. I umjesto da koristimo to, brate, mi gledamo, evo ga ovaj heroj, ovaj mrtav debil, nije stigo ni ulti da baci. Kako što mi fajte? Daj, ljudi, mali kerija. Možda uspijemo pogledamo koliko sam jak. Ovo je smešno koliko sam jak. Nema mane, ovo je zezanje. O, troši Nocturne, bravo za brata, stvarno se potrošio dosta. Svaka čast, to znači se vidi trud, a sve bih ubio, u klubu ih ubilo bukvalno sve, ali nema da završimo. Boli nas uboj za sve, mislim imat ću mane za magiju, tako da to je očigledno dosta, kao što možete primijetiti. Ništa, i basici ubijaju, tako da GG je jedan veliki. Ljudi, recite koji je carry u pitanju. Ne znam šta da kažem, stvarno ne znam šta da kažem. Ajde, molim vas, braću, pa koji vam je kurac, tucite ovo sranje. Kako čovjek to bre ovako jebo. Koji su ovo retardi, koji su ovo kreteni. Ljudi, kakav debilan tim ja imam, brate, ja ne mogu da verujem. Znači, ja ne mogu da verujem koje ja kretene imam, oni nešto pušaju, ali ja ne mogu da verujem. Gledaj ti, kreten nad kretenima, znači ljudi, ja ne znam kako ova igrica više funkcioniše, brate, da li je ovdje neko normalan, samo da su jedan basic tukli ovo sranje, ne znam. No joke, ovo su debili. Znači, ljudi moji, ovo su kreteni, majmuni i krembili, brate, to je to, nema druge definicije. Šta ćemo ovdje da uradimo, upalit ćemo ulti i trčat ćemo da backdooramo, ne kažem da možemo, ali iskreno me boli dupe i da throwam game, zašto ga ja i carryam, tako da ono nije nikakav problem. U stvari evo i on se trudi, ali on može dao mi više kilova nego što je uzeo praktično, tako da ono, bukvalno tako ćemo i da uradimo, znači verovatno ću ići tom rutom, idemo hardcore da pokupimo sve, tako da ono, to je verovatnoća najveća, iskreno. Bilo bi dobro da imamo Edge of Night, ne mogu da grešim dušu, stvarno bi mi dosta pomogao, ali nemamo, tako da eto, ovo druže. Znate, mi njih farmamo, brate, Ovo je tek prešao igricu, čovjek. Ali ovo mi je najsmešniji lik, brate. Što on misli da je jak, brate, on misli da može nešto kukalati, majka, kuća moja. Kad ja nemam MR i on meni ne radi damage, sve je jasno. Znači, ono. Tako da, eto, Yumi nam nije tu, malo loše, ali nema veze. Nije onako, radi puno. Dobar pogodak. Evo ga, šampion. Ovaj se vratio, ljudi moji, ne znam ako ste primetili, ali to je on, to je šampion nacije. Ovaj ne stići do ulta, stigo do ulta. Dobro, sve jedno nam nisi bitan, ja sam gubio, ne znam ni kako sam gubio. Ja sad moram da ti vratim za ono što si me ubio, ne znam ako se sećaš, Čiko. Ovdje tu, tuče ovako svetilija, buraz, šta je ovo? Nema mane, to me baš zeza iskreno, nema mane, braćo, nema mane. I bez mane bijemo, to je to. Nema mane nikako, ovo je baš kritično onako. Tako da, ovo je smiješno. Ja samo bezicijom bijem, ne znam ako ste primetili, tako da ono, let's go. To je to, dobili smo game, bilo je jako teško, mogli ste primetite, ali eto šta da radimo, tako da 22 kila, nije loše malo da ga zaokružimo, 22-3-17, ugodao nisi imao ovakav skor, like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem klipu, ako ste želi podelite malo s drugarima i veliki pozdrav, čao!